Kako biste se vi osjećali kada bi danas Anđeo Gavrilo došao kod vas i rekao da ima posebnu poruku za vas? Mnogi junaci u Bibliji su zaista i pali na zemlju, u strahu. I nije ni čudo da Anđeo Gavrilo, prve reči koje je rekao Marije, rekao je: ne boj se, ti nemaš čega da... Jer kad Anđeo Gavrilo dolazi kod vas, onda je to nešto ozbiljno. I kad razmišljamo o velikim proročanstvima, kad razmišljamo o knjizi proroka Danila, onda je to Anđeo Gavrilo koji donosi one poruke o carstvima, poruku o sudu, pa ako je došao Anđeo Gavrilo, možda je došao i kod mene sa porukom o sudu. Međutim, Anđeo dolazi kod Marije i kaže: ne boj se. Luka nam kaže, kada počinje ovaj izveštaj, da je Bog poslao, i to je zanimljiv način na koji on to upravo kaže, da je Bog poslao anđela Gavrila u mesto u Galileji koje se zove Nazaret u 26. stihu. Kao da mu je Bog pokazao mapu i rekao: vidiš šta ti treba da prođeš ovim putem i da dođeš u ovo mesto Nazaret, tu ima jedna žena koja se zove Marija. Jer anđeo kada je došao kod Marije, malo smo sinoć o tome pričali, u toku agape večere, on joj rekao: nemoj da se bojiš, jer je Gospod tebe prepoznao. Tekst kaže konkretno, ušavši k njoj, anđeo reče: raduj se, to je 28. stih, blagodatna, Gospod je s tobom, blagoslovena si ti među ženama. I onda 30. stih kaže: i reče anđeo: ne boj se, Marija, jer si našla milost u Boga. I ja vidim tu Boga koji je posmatrao zemlju i gledao koja bi to osoba bila dostojna ovog zadatka koji sad on ima da je poveri. I on dolazi kod Marije koja je bila dostojna. To bi bila propoved sama za sebe. Šta bi bilo da ona nije bila spremna za tako nešto? Onda bi Gospod našao neku drugu osobu. Ali pošto ona bila spremna za takav zadatak, Gospod dolazi ka njoj i kaže: ne plaši se, ti si blagoslovena. I onda deli sa njom jednu zaista, zaista posebnu poruku. I kaže joj: evo, zatrudnjećeš i rodit ćeš sina i nadeni mu ime Isus. On će biti veliki i nazvaće se sin najvišega i daće mu Gospod Bog presto Davida, oca njegova. I carovaće u domu Jakovljevu, vavek u carstvu njegovom neće biti kraja. Koliko je ovo bila neobična poruka, govori prvo činjenica da je Nazaret bio malo mesto koje uopšte ni ne zna, nema nikakvih ostataka arheoloških artifakata ili nekih starih mapa ili ičega, zapisa koje govore o ovom mestu. To je bilo toliko malo selo da nema nikakvog značaja, neke znamenitosti koje bi danas ukazivala na to mesto. Znači, jedno neznačajno mesto, beznačajno mesto, ljudi su živeli jednostavno. I sad Gospod dolazi ka njoj i kaže joj da će ona roditi cara. I ne samo da će roditi cara, ovde kaže da će ona roditi cara koji će biti veliki, koji će biti moćan, koji će biti silan i koji će se nazvati sin najvišega i koji će obnoviti presto Davida. Ako malo bolje razmislite o ovim rečima, one zaista reflektuju ono što je Isaija rekao u 9. poglavlju od 6. do 7. stiha. I ako uporedite to proročanstvo sa ovim izveštajem, vidjet ćete da je to praktično isto. Sa malo drugačijim izrazima, ali Isaija prorekao, kaže: jer nam se rodi dete, sin nam se dade u kojemu je vlast na ramenu, znači neko ko će da vlada, i bit će mu ime divni savjetnik, Bog silni, otac večni, knez mirni. I bez kraja će rasti vlast i na mir na prestolu Davidovu i u carstvu njegovu da se uredi i utvrdi sudom i pravdom od sada do veka. Dakle, ovo proročanstvo govori o detetu, o sinu koji će se roditi, koji će biti silni car i koji će obnoviti Davidov presto. I nije ni čudo da su Jevreji ponavljali ova proročanstva iz knjige proroka Isaije. O Mesiji, o caru koji će se roditi jednog dana, koji će obnoviti slavu Davidovog prestola i koji će carovati i doneti mir Izraelu, koji će biti silan car.
i svaka majka se nadala da će možda njeno dete biti taj silan car koji će obnoviti Davidov presto. I sada anđeo dolazi kod Marije i kaže, tvoj sin će biti upravo taj car. Ono što bih želao da naglasim danas jeste da na osnovu evanđelja po Luki srce poruke, božićne poruke, ako hoćete, je da će ova beba biti car. Mi često pričamo o tome kako je Bog došao na ovaj svet i uzeo telo deteta i kako će to dete biti Bog koji će nas iskupiti. Međutim, Luka uopšte ne naglašava to u svom evanđelju. Niti otkupljenje, niti činjenicu da je on Bog, već činjenicu da je on car. Jedan poznati teolog je napisao knjigu u kojoj on tvrdi da je ono što Isus zapravo najviše želeo da dokaže jeste da je on naš car. On kaže, on nije trebalo da dokazuje da je on Bog, jer on je Bog i to niko ne može da promeni. Međutim, mi smo se odrekli njega kao cara i on dolazi da nam ponudi da ponovo bude naš car. Onaj car koga su Adam i Eva odbacili u Edomskom vrtu i onaj car koga izraelski narod odbacio u vreme Samuila kada je rekao, mi hoćemo da imamo cara kao što ga imaju drugi narodi. Kada su izabrali Saula i onda David i Solomon i jedan za drugim koji su svi umirali, koji su svi imali svoje probleme i svoje grehe i upadali u različite probleme. I anđeo zapravo sada dolazi i kaže Mariji da ovo dete koje će biti rođeno je drugačiji car. Je car koji će biti silan, koji neće biti kao ovi prethodni carevi i koji će večno da vlada. Ja verujem da je u srcu ove božićne poruke upravo ta ideja da Bog želi opet ovu odbeglu planetu i svoj odbegli narod da učini delom svog nebeskog carstva. On hoće opet da bude naš car. Ljudi su se nekako pomirili sa mnogo manjim. Oni su se nadali da će doći car koji će biti zemaljski car, koji će vladati Izraelom, koji će malo pomoći da im bude bolja finansijska situacija. I nekada i mi to očekujemo od religije. Malo mira, malo bolju situaciju u životu, pa kako bude, bude. Međutim, Bog ima mnogo veće planove za nas i Bog ima mnogo veće planove za Izrael. I on želi da im da cara koji je božanski car, koji je božanski mesija, koji će zauvek da donese taj mir u njihova srca. Ono što je takođe zanimljivo u ovom izveštaju jeste da uopšte nema spominjanja nikakve žrtve, niti kako će sad taj car da obezbedi uspostavljanje tog carstva. Kako će on sad, sve ono obećanje, i znamo Isusove propovedi o dolasku nebeskog carstva i o tome da je carstvo već ovde i da će on sesti na prestolu ponovo pored svog oca, kako će on sad to da ostvari? To se uopšte ne spominje u ovom tekstu. Neki smatraju da možda Gavrilo nije hteo da pokvari božićnu poruku i da govori o patnji, već je želeo da ovo bude potpuno radosna vest, pa je ukazao samo na završni rezultat, na ono što će biti posledica toga što će ovo dete biti rođeno kao car. Mi kada kupujemo nekome poklon, obično odlepimo cenu, jer ne želimo da osoba zna koliko smo platili. Nekada je to zato što smo kupili na rasprodaj, pa nećemo da znaju koliko smo jeftino platili, ali često je to zato što i nećemo da znaju koliko to zaista košta. Mi želimo da oni uživaju u poklonu i da se ne opterećuju sa cenom. I tako je to i sa našom decom. Šta njima znači novac? Njima ne znači, njih interesuje taj poklon koji će dobiti za Božić ili za Novu godinu, mi njih ne opterećujemo koliko smo mi morali da radimo i da se mučimo i znaš ti koliko meni trebalo da ti ja to kupim. To bi sve pokvarilo. Mi samo želimo da vidimo kako se raduju dok cepaju taj uvijač i dogledaju taj poklon, taj poseban poklon.
I verujem da isto tako Bog nije želeo da nas zamara u ovom trenutku sa svime kroz što je on trebalo da prođe. I sa bičevanjem i sa trnovom krunom i umjesto prestola su mu dali krst i još su zakačili tablu iznad njegove glave car judejski. Da mu se ismevaju, to je kao onaj koji se pravio da je car, pa evo sad na tri jezika da svako razume zašto on umire. A nisu ni znali da je on zaista, zaista njihov car. Isus je došao da bude naš car i evanđelja, ako pogledamo evanđelja, ona govore o tome kako on želi da uspostavi carstvo. Kako on želi da ponovo budemo njegova deca. Čak i molitva koju nas je učio da molimo kaže da dođe carstvo tvoje. Gospod nije želao samo da izbriše greh i da reši neki problem. On je želao da bude naš car ponovo. Ponovo da nas vodi u životu. I ova beba koja je rođena je više samo od nekoga ko se žrtvovao. On je nebeski otac. On je car koji želi ponovo da odbeglu planetu sebi privije. I dobra vest se upravo u tome nalazi. Da je onaj koji zaista može da pomogne našem malom carstvu da ponovo postane uspešno, našoj porodici da ponovo postane uspešno, našoj crkvi da postane uspešna. On se rodio. Pitanje je samo kako ćemo ga dočekati. Da li ćemo mu dati krunu od trnja ili ćemo ga proslaviti. Jedna priča kaže da je jedan od slavnih moreplovaca i kapetana Horacio Nelson osvojio mnoge bitke i mnoge pobede. I ljudi su ga jako voleli i cenili ga za njegovu veštinu u plovidbi, za njegovu veštinu u ratovanju i upravljanju vojnoj taktici. Međutim, izveštaj kažu da on nikad nije govorio kroz šta je prolazio, a oni koji su ga poznavali kažu da je patio od malarije, od različitih bolesti, od bola u plućima, od depresije, izgubio je jedno oko u bitkama, izgubio je ruku, često je patio od morske bolesti. Međutim, on je i dalje bio na svojoj dužnosti i radio i nikad nije pričao o onome kroz što je trebalo da prođe da bi ljudi uživali slobodu. Isto tako Isus Hrist, ako gledamo evanđelje, ne potencira na onome što je trebalo da učini. Čak izgleda i da je prikriveno. Ako čitamo, to je sve o njegovom carstvu koje će doći i kako treba da ga prihvatimo. I jedva da se nazire da će on da umre. Da učenicima baš i nije bilo jasno da će to zaista da se desi. Isus zaista nije potencirao na tome ja ću sada da patim, a vidi kako vi to... Nego on samo govorio o poklonu. Govorio o onome što možemo da imamo kad ga prihvatimo. I nije se niti hvalio, niti je pokušavao da učini nas da se osjećamo loše što on kroz to mora da ide. Takav je naš Bog. I takav je Božić on hteo nama da da. Da mi uživamo u rezultatu, a on će da se pobrine za cenu. Ja želim da svi danas razmislimo o tom poklonu koji smo dobili, da nismo morali da se brinemo koliko je bilo plaćeno, već nam je ponuđeno samo da otvorimo taj poklon i da ga uživamo ponovo ovog Božića. Zanimljivo je kako Otkrivenje 19. poglavlje, kada govori o Isusovom drugom dolasku, govori o njemu na sledeći način. 19. poglavlje Otkrivenja 11. stih kaže: Videh nebo otvoreno i gle, konj beo, i koji seđaše na njemu zove se veran i istiniti, sudi po pravdi i vojuje. A oči su mu kao plamen ognjeni, na glavi njegovoj krune mnoge. Imaše ime napisano koje ga niko ne zna do on sam i beše obučen u haljinu crvenu od krvi i ime se njegovo reč Božija. Zove reč Božija. Govori o Hristu koji je obučen u haljinu koja je crvena od krvi i koja ima na sebi mnoge krune.
I onda 16. stih kaže, ima na haljini, na stegnu svom ime napisano, car nad carevima i gospodar nad gospodarem. Ista haljina na kojoj piše da je on car nad carevima i gospodar nad gospodarima, ta haljina je, engleski prevod kaže, dipped in blood, umočena u krv, ne samo malo poprskana, nego skroz umočena u krv. A on je car nad carevima i gospodar nad gospodarima. Ne zato što je njemu trebalo, radi njega i radi bilo koga drugog, da ta haljina bude umočena u krv da bi pisalo car nad carevima. Ne, na toj haljini je svejedno pisalo car nad carevima. Ali on je umočio u krv da bi mogao da dođe po nas drugi put. Isus je prikazan upravo kao car. I kada bude došao drugi put, tada neće doći kao stolar i tada neće imati trnovu krunu na svojoj glavi. Već tekst kaže imaće mnoge krune. Mnoge krune. I doći će kao car nad carevima i gospodar nad gospodarima. 17. poglavlje, nešto slično, 14. stih kaže, kada budu krenuli protiv jagnjeta, jagnjetovi neprijatelji u vreme njegovog dolaska, kaže, ovi će se pobiti s jagnjetom i jagnje će ih pobediti, jer je gospodar nad gospodarima i car nad carevima i koji su sa njim, jesu pozvani i izabrani i verni. Kada jagnje bude došlo kao car nad carevima, gospodar nad gospodarima, oni koji su sa njim, oni će biti izabrani i verni. Danas želim da vas pozovem da dok uzimamo večeru gospodnju, da se setimo da je onaj koji je umro za nas, bio car nad carevima, gospodar nad gospodarima, i da on nije želeo da bude samo iskupitelj, da on želi da bude tvoj car, da on želi da vodi tvoj život, da on želi da tvoja porodica, da naša crkva, da tvoje poslovne aktivnosti budu vođene njegovom rukom. I da ono što činimo traje u večnosti. I danas se sećamo njega kao cara, a isto tako se sećamo i toga da je skinuo cenu sa ovog poklona i da nije želeo da optereti mene i tebe sa prevelikom cenom koju nismo mogli da platimo. Niti se hvalio sa tim koliko je trebalo da plati. Već je želeo samo da se radujemo i da prihvatimo taj poklon i da uživamo u onome što nam je dao. Nije izgledalo da je poklon skup onima koji su živjeli u to vreme. Smijeli su mu se. Isaija kaže da na njemu ne beše ništa čega radi bismo ga poželjeli. A on je bio naš car. Neka nam Gospod pomogne da danas shvatimo vrednost ovog poklona, da ga ne izgazimo ispod naše jelke života, već da ga otvaramo sa iščekivanjem, sa osmehom i suzama, kao dete koje ne može da dočeka da se probudi 25. decembra ili 1. januara, kad god, koje ne može da dočeka da se probudi, da bi otvorilo poklon. Vi koji imate decu, vi znate, ja sam video svoju decu opet ove godine. I ne mogu ni da zaspe, jer ne mogu da dočekaju. Onda se Tamara probudila pre Stefana, pa kaže, tata, kad će da spoja, nemoj mnogo umra, ajde da če, i ko, evo, čekat ćemo ga do 8. Ma u minut do 8 mi moramo da se penjamo gore na sprat, da budimo Stefana, da otvorimo poklone. Pokloni da počnu da se otvaraju. Neka Gospod pomogne da mi budemo tako oduševljeni, da otvorimo taj poklon koji Gospod ima za nas. Amen. U ovom trenutku ja vas pozivam da svi ustanemo na molitvu, a onda ćemo pristupiti obredu poniznosti. Oče naš, hvala ti na neizmernom daru i neizmernom poklonu koji si nam dao i na neizmernoj ljubavi koju si iskazao dok si to činio i dok si uvek naglašavao ono što imamo u tebi i blagoslov koji možemo imati i večni život koji možemo imati i mir, a nisi želeo da se mi opterećujemo cenom koja je plaćena. Niti si se time hvalio, niti si pokušao da nas učiniš krivima zbog toga. Već si nas sa ljubavlju osvojio i dao nam taj poklon, Gospode, da
besplatno, bez obzira da li ćemo ga mi prihvatiti ili ne. Da li ćemo ga otvoriti ili zauvek ostaviti ispod jelke života. Mi te molimo da nam pomogneš danas dok budemo učestvovali u obredu poniznosti, u obredu večere Gospodnje, da se setimo i da u našem umu bude urezano da ti koji si umro na krstu si zaista bio car neba i da je poklon koji smo dobili zaista skupocen, kako bi svako srce bilo pokrenuto da otvori poklon i da ga prihvati celim srcem. A mi smo ti zahvalni što ćeš to učiniti u Hristovo ime. Amin. Sada vas molim da sledite uputstva redara.